Dobar dan, vi gledate novu političku pitalicu u produkciji Internet Radio Odžaci. Prošli put smo razgovarali o tome šta bi bila neka opšta metodologija političkog razumevanja kao takvog. Dakle, šta su neki ciljevi politike, zašto su oni kod nas pogrešno konstruisani i šta je ono što je tačno problem sa njima. Danas ćemo pogledati jednu drugu stvar. To je mnogo, mnogo popularna reč kod nas, u pitanju je reč o vrednosti. Ali mi ćemo tu reč sagledati, to jeste taj pojam ćemo sagledati na jedan malo drugačiji način. Naime, kada govorimo o vrednostima, kada govorimo o svim tim stvarima, kada se bavimo time, nama su uvek nekakve apstraktne ideje toga šta neka vrednost treba da bude uvek u prvom planu. Naime, vi uvek imate tu priču kao šta su vrednosti, na primjer, te famozne patriotske ili prve Srbije i šta su vrednosti te antisrpske druge Srbije. Ali, vrednosti se na jedan drugi način uklapaju u političko mišljenje i time ćemo se mi pozabaviti u ovoj emisiji. Hajde da napravimo jedan korak nazad. Hajde da pre nego što uđemo u otvaranje ove naše priče, hajde da malo pogledamo šta se dešavalo kroz istoriju. Šta je to zapravo što je bitno u tom smislu da šta čini jedan narod moćni ili šta čini jedan narod da padne. Meni je Platon, koga inače mnogo volim, on mi je jedan od omiljenih filozofa, tu fantastičan primjer. Šta se dešava sa Platonom? Platon kada piše svoju najveće delo, Politeju ili Državu ili Republiku, kako god da izvolite, koji prevod ste čitali, kada ste čitali, koja je situacija u kojoj se on tačno nalazi? Šta se njemu tu tačno dešava? On gleda smak polisa, on gleda kraj, znači smak svih vrednosti, sofisti su tehnički pobedili, dakle svako znanje, obrazovanje, neka ozbiljnija malo ideja i tako dalje, pada u vodu u poređenju sa tim šta je čista sofisterija. Dakle, ljudi mogu da varaju na sudovima, mogu da se služe znanjem zarad nekakvih koruptivnih i drugih pobuda, ostavljeno im je da zloupotrebljavaju to znanje, ono je na prodaju. Naravno, nisu sad ni sofisti neki, ne znam, SNS-ovci ili tako dalje, oni su ostavili ozbiljnu filozofsku zaostavštinu za sobom i tako dalje. Ali on u tom trenutku piše jednu, bavi se u stvari o tim prvim glavama tog dela, time šta su neke vrednosti. Sad on govori zašto je potrebna pravednost, u suštini moral, etika, istina i tako dalje. Kasnije, naravno, on kada se vraća da je dorađuje u svojim kasnijim fazama pisanja i promišljanja, on ubacuje ove druge delove koji su isto tako bitni o tome kako treba biti uređena država, kakva treba biti podela rada i na kraju završava bavljenjem teorijom ideja, metafizikom, objašnjenjima time šta se dešava nakon što čovjek umre i duša krene da putuje na druge svetove doslovno. Ali hajde da zahvatimo taj moment prvi. Dakle, on tu sada kaže društvo treba da bude moralno, ali zašto društvo već nije moralno? Vi kada gledate, vi tu imate ozbiljnu, znači ozbiljnu plejadu likova koji su zaista u tom makar političkom nekom smislu, kao što je na primjer Perikle, kao što su filozofi pre Platona, koji su se isto na svoj neki način bavili tim pitanjima, svi su oni prisutni, svima je to jasno, ali zašto društvo pada? Gde dolazi do pravog opadanja društva? Kada se to dešava? Zašto se to dešava? E vidite, to je ono pitanje na koje jedan srpski politički analitičar, čast izuzecima naravno, koji isto tako objavljuje svoj materijal na ovom kanalu, ne može da odgovori. Zato što je to ono što u suštini određuje da se postavimo na drugačiji način, da na drugačiji način pogledamo stvari. Jer u primjeru konkretno Platona, to je jedna civilizacija koja polako dolazi do kraja, koja je ispunila neki svoj stvaralački momenat i koja možda ne može dalje. Ali da li je to i sa nama slučaj? Jer vi sada gledate i neko kaže, pa dobro, kao Srbi su, sad zavisi sa koje strane stojite, šta vam je bliže i tako dalje. Neko kaže Srbi su ovakvi, Srbi su onakvi, za nekoga su Srbi genocidni manijaci koji su rođeni kao neki orkovi iz Warcrafta i klanjuju pred slikom Ratka Mladića, za nekoga su Srbi neki mali Rusi koji su se eto tako nesrećom sudbine našli na ovom Balkanu i sada gledaju kako da se pripoje matici, ali da li to konstituiše pravu istinu o nama kako god mi to dokrenemo?
Kada smo pričali u prošloj emisiji o metodologiji uopšte političkog mišljenja, došli smo do te tačke da je svaka politika u stvari borba za zajednicu i preživljavanje te zajednice, dok sa druge strane, ključno pitanje nije samo u tome kako će ta politika biti oblikovana, nego pre svega, da li vi možete da oblikujete politiku ili ne. Jer mi možemo, to smo i pričali od prve emisije, mi možemo da zamislimo bilo šta, recimo da napravimo ovde u selu fabriku vode. Ali ako ja imam nekog SNS glavonju iznad sebe, kome ja to sada predočim, koji je zadužen recimo za ovaj naš okrug ovde u Vojvodini, i eto njemu kažem, ja meni tu lup jedan embargo, kaže ne može, ja je neću napraviti, zato što ja nemam toliko političke moći u tom trenutku kao predsjednik neke opštine ili tako nešto da se ja njemu suprotstavim. Dakle, način na koji mi posmatramo analitiku duboko je povezan sa time da ona mora biti realno postavljena stvar. Ona nije stvar neke lude ideologije da ćemo mi sada kao nekakvi fantasti zamišljati neverovatne svetove i gledati šta sve može da se desi i praviti utopije u svojoj glavi, nego baš naprotiv, mi ćemo uzeti i videti šta može da se uradi i pretendovati to da uradimo, jer to ono što je stvarno, to ono što je opipljivo. Ja možda ne mogu da napravim u ovom trenutku fabriku vode, ali možda mogu da odem da agitujem na ljude da to treba da se uradi i da onda se to na neki drugi način pogura, ili da odem neku višu instanciju, da kontaktiram nekog drugog koji je iznad toga, pa da probam tamo to da izlobiram, izboksujem, kako god volite da zovete taj izraz, jer onda stvari postaju moguće. U istom principu, prvo pitanje mora biti to da li smo mi suvereni da donosimo odluke i bavimo se politikom ili nismo. Ukoliko mi nismo suvereni, svo razmišljanje o tome šta politika treba da bude, kako ćemo mi da je organizujemo, kako ćemo da je napravimo, je u redu, ali je sekundarno u poređenju sa prvim zadatkom, a to je borba za suverenitet. U kasnijim emisijama ćemo se baviti time da li je suverenitet moguće dobiti iz udarca. Evo da vam dam jedan spoiler, kako se to kaže, nije moguće. Osim posredstvom nekakvih ludih istorijskih činjenica, gde kao odjednom vi sad imate situaciju koju je Tito imao na svojim rukama, pa je završen neki sukob globalnih razmera i sada vi možete prilično da se tu popnete, radite šta hoćete, ponašate se kako želite i tako dalje, naravno uz kontrolu nekih stranih sila, što spada ono što smo zvali odnosima moći između centara moći. Međutim, postoji jedan drugi faktor koji je presudan u tome da li će se neki narod uopšte boriti da ima suverenitet i boriti da ima moć, a to su vrednosti i simboli koje on drži. Sada to je, tu postoji jedna igra reči, jer sad reći, neko će reći vrednost, neko će reći simbol. Mi kada bi se vratili u tu semantičku ili jezičku analizu toga šta su te stvari, pa kao simboli ovo, vrednosti ovo, to bi nam oduzelo previše vremena i zato bi mogli da snimimo tri emisije makar pojedinačno za samo tu temu. Ali ajde mi da to sada da budemo tako pragmatični pa da spojimo to u jedan pojam i da kažemo da su vrednosti oni mitovi, slike, simboli i neke norme koje oblikuju svest i jednu zajednicu uopšte. Dakle, možemo reći da je nama Miloš Obilić neka vrednost zato što je on naš simbol konačne borbe protiv okupatora, gde smo mi spremni da sve uradimo samo da bismo bili slobodni, čak i da damo sopstvene živote i da gađamo na tako visoke ciljeve da ubijamo i careve, što će se kasnije potvrditi u Gavrilu Principu, koji je isto uradio šta je uradio, istoriju toliko svi znate. Ali pravo pitanje je onda zašto se mi njih ne setimo danas? Jer nije kao da je danas zabranjeno, na primjer, da se priča o tome ili da se čita o tome ili da su ta dela spaljena ili kao da vi sad više njima ne možete da pristupite, da je to stvar neke Balkan info ezoterije, pa vi odete, kako se zove, negde na Novi Beograd, skrenete u blok 20, prođete, kako se zove, kroz onu tamo zgradu, dole u podrum, desna vrata, tu vas čeka neki stari udbaš koji se razočarao u službu i sada se bori, kako se zove, protiv zlih sila koje tu dominiraju i pokušava da razotkrije pravu srpsku istoriju. Nije taj slučaj. Mene neko da čitam o tome ne može da zaustavi. Mene neko da čitam srpsku epsku poeziju ne može da zaustavi. Mene neko da učim istoriju ne može da zaustavi. Ali da li to pojedinca danas zanima?
jer mi uvijek imamo tu ideju da je država nekakva organska cjelina koja, kada se pomera jedan njen deo, pomera se čitav aspekt društva, znači pomera se sve. Mi uvijek zamišljamo da bavljenje državom i bavljenje politikom ima tu neku romantičnu crtu, gdje sada ako se jedan čovjek interesuje za to, svi ljudi treba da se interesuje za to i svi treba zajedno da ustanemo i zajedno se borimo protiv zlog čarobnjaka Saurona Vučića. Međutim, to se ne dešava. A zašto se to ne dešava? Zašto u stvari vi danas, kada ste svjesni svega, posle 20 godina možete da vidite do kakvog je kolapsa dovela demokratija, koliko smo propali, koliko smo oštećeni, koliko smo olupani, koliko smo zgaženi. Kako vi ne možete uhvatiti taj moment da zapravo sve vaše vrednosti, a one su u suštini američke vrednosti i zapadne vrednosti, su vas izdale? Jer vi dolazite u jednu čudnu situaciju i sada vi tu stojite i gledate i razmišljate, čoveče, kako bi bilo dobro da se mi izborimo, da imamo svoju državu, da nema sad zlog čarobnjaka Vučića. Ali šta je sloboda zapravo za nas? U čemu se ogleda naša sloboda zaista? To je tužno za priznati, tužno za reći, ali naša sloboda je zapravo jedna perverzna vizija američke slobode, samo bez onog novca koji to treba da pokrije. Naša sloboda je u stvari da budemo zapadni potrošači. Jer vi kada gledate, najveća stvar koju jedan Srbin danas može da ima jeste novac da troši. Na šta? Na auto, na letovanje, da kupi veću kuću, da kupi bolju garderobu, da može da dođe u tu situaciju da svoje ključeve od kola baci na 100 nekog kafića, da drugi vide, da mu zavide. Mi to volimo, mi to želimo i to je ceo razlog zašto nama ne može da bude bolje, zato što ono što mi kao narod osjećamo iznutra uopšte nije želja za slobodom, jer naša sloboda je tu. Ona je već na dohvat ruke. Nas što zapravo deli od toga kako mi većinski shvatamo našu slobodu, jeste upravo to što mi nemamo dovoljno para da je praktikujemo. A ideja suvereniteta, da se mi borimo za svoju zajednicu, da sada mi nešto radimo, postižemo, gradimo, to zapravo interesuje samo jako mali broj ljudi i van njih apsolutno nikog drugog. Jer kada gledate, na primjer, prvu Srbiju, te patriote, da ih tako zovemo, ili šatriote, kako su im nadenuli ime dobro, šta je ono što njih vuče? Šta je njihov glavni motivator u svemu? Ko oni žele da budu zapravo? Da li oni žele sada, i to kada pogledate, to je nešto paradigmatično za sve Srbe danas, da li u njima postoji neki proglas, neki glas, neki nagoveštaj, nešto onako jako srpski što se ne može pokoriti, da oni kažu mi želimo da budemo slobodni, neću da budem ni u kakvoj priči sa Vučićem, ja sada želim da oblikujem svoju zemlju kako ja mislim. I što je najbitnije od svega, ja ću se pozvati na tradicionalne elemente toga šta je bila moja država, ali neću biti slep pred njima, nego ću vidjeti šta se zapravo dešava u svetu i biti dovoljno pametan da i ja sebe oblikujem u taj moment, makar me neko nazivao i populistom ili ne znam čim, ali ja ću to da izguram za benefit svoje zajednice i onda ću gledati da pobedim kako Vučića, tako i ove druge. Ne. Nego sa druge strane postoji jedna druga priča, to je da se mi trebamo prikloniti Rusiji i da zapravo, kao što danas imamo američkog gospodara, treba da imamo ruskog gospodara. To je samo jedna zamena teza koja nama kroz jedno udbaško sito, kroz koje nam je prepričana neka priča, Rusi su dobri, ovi su zli, oni su pravoslavci, mi smo pravoslavci, dakle mi smo jedno te isto, mi se slažemo načelno u tome kojoj hrišćanskoj doktrini pripadamo i to je dovoljno dobro. U stvari mi ne vidimo da je Rusija isto tako jedna vele sila koja se bori na jednoj mnogo većoj skali na tome da ostvari neke svoje ciljeve i to da im, i da mi njoj kao takvi ne da nismo bitni, nego zapravo ne igramo nikakvu ulogu u njenom postojanju, jer onda ima mnogo ozbiljnije probleme sa kojima mora da se suočava, a jedna potlačena kolonija kao što smo mi, niti je u njenoj interesnoj sferi, niti je zanima, niti joj treba zapravo. Ali to nas ne sprečava da mi večito sanjamo taj san kao da se mi pripojimo Rusiji. Ja prilično mislim da je ovo pogrešno i mislim da mi sa Rusima nemamo šta da tražimo. Mislim da Rusi, kada bi pogledali, kada gledate šta su Rusi radili na Balkanu tokom vremena, mi njima nikada nismo bili u pravom fokusu i nikada nećemo biti u pravom fokusu, zato što oni
njima u prvom redu treba, na primjer, izlaz na more koje mi nemamo. Mi njima ne trebamo u suštini. Postoje mnogo bitnije države za njih i za njihov opstanak i za njihovo bavljanje politikom od nas, ali to se od ovih, kako se zove, rusofilskih tipova i ličnosti, tipologija, ne može izreći, jer je Rusija podignuta na neki metafizički status kojemu se sada jako teško može oduzeti posle 20 godina indoktrinacije. Sa druge strane, imate drugosrbijance. Drugosrbijanci imaju, oni su kopilani u stvari srpske politike iz tog razloga zato što je njihov otac napravio njih i otišao po cigarete, seo u avion i više se nikada nije vratio. Kod njih postoji to uverenje da mi treba nekako da budemo još demokratski, još američki, još evropski i da će onda doći taj trenutak kada će naši pravi očevi, evropljani, amerikanci, nas uzeti u zagrlja i reći kao u nekom Game of Thronesu, evo, prihvatamo vas, vi ste sada deo neke, nekog noblesa, vi ste sada pravi beli ljudi, niste bele crnčuge neke, ne nosite više krst na čelu, opraštamo vam sve. A zapravo se ne vidi jedan drugi moment da većina Evropljana, uopšte Amerikanaca, uopšte nije takva. Nego da, kao što i kod nas postoje neke podele, tako postoje i podele u njihovim društvima. Ovo je samo zvanična politika i nekako zvanična maska koje imperijalne sile guraju, da bi razbijale sopstvena društva i da bi razbijale tuđa društva. Stavimo to u sljedeći kontekst. Vi ste sada u nekoj Americi, vi sad razmišljate, ok, tu ima puno posla, ima puno novca, ima puno prilike, možete svačim da se bavite, možete svašta da radite, ali iz nekog razloga postoji jako veliki broj studenata i mladih ljudi generalno, kojima je najveće pitanje toga da li će neko koristiti nekakve ispravne zamjenice za njih koji su pritom oni sami smislili, koji da li mogu da idu nekak, da li će postojati nekakav transrodni toalet ili mogu, kako se zove, likovi sa bradama da idu da mokre, kako se zove, zajedno sa malim devojčicama, da li je to normalno, da li je normalno da postoji nekakva polijamorna veza da više od, ne znam, troje, četvoro ljudi može da bude u nekom ljubavnom odnosu. I kada to pogledate, vi vidite da u stvari njihova služba to radi da bi ih razbijala. Zato što ta pitanja, kakva su to pitanja uopšte? Da li su to normalna pitanja? Da li je normalno da vi sada gledate i da kroz 300 godina postojanja jedne zemlje, koja je umeđu vremenu postala super sila, vi imate samo dve stranke da birate i da apsolutno ne možete da se uključite van tog toka da budete ili demokrate ili republikanac. Da vi nikada u stvari ne možete da razmišljate o tome da li će ustrojstvo države i da li će način podele kapitala i sličnog biti ikada dovedeno u pitanje. Na kraju krajeva vi nikada ne možete da dovedete u pitanje to kako će i na koji način biti vršena vojna i druga agresija na druge zemlje, želeli vi to ili ne. Vi zapravo o suštinskim pitanjima vođenja politike ne možete nikada da se pitate tamo, dok ovim glupim pitanjima kao ovima što sam sada naveo i mnogim drugim koji potpadaju pod tu krinku, vi možete da se pitate, o tome se vode iscrpne debate, o tome je napravljeno milion sajtova, milion tekstova, milion sati video materijala. I vi kada se izdvojite iz toga, kada dopustite sebi da ne budete emotivno upleteni u to i kada stanete i zapitate se, pa da li je uopšte prosječan Amerikanac, neki John Johnson koji ujutru ide na neki posao, okreće neke hamburgere, radi kao neka IT podrška, vozi neki traktor ili tako nešto, da li on o ovim stvarima stigne da razmišlja? Da li njega stvarno interesuju transrodni toaleti? Da li on stane i razmišlja o poliamornim vezama ili ima neku i on ženu, i on neko dete, plaća neki porez, pokušava da kupi bolju kuću, da kupi mehanizaciju, ili on sad sedi i ceo dan vrti tako Facebook i Reddit i Instagram i razmišlja šta je koja feministkinja rekla. Apsolutno ne. Ali jedan deo stanovništva uvijek mora biti umrtvljen i uvijek mora biti zaglupljen i što je najbitnije, on uvijek mora biti indoktriniran da ne bi razmišljao o stvarima koje ga se zapravo tiču. Vratimo se na naše drugosrbijance. Vi imate sada čitavu tu priču o tome kako vama treba više gej parada, vama treba da priznate da ste u stvari genocidni manijak koji je od rođenja napravljen da vrši samo genocide i ništa više, i to uglavnom nad okolnim narodima. I treće, vama treba to da vi na sve načine
učinite da sravnite sobstvenu zajednicu tako da bi ona što više odgovarala manipulaciji i kontroli od strane svojih zapadnih osvajača. Kada vi to tako stavite, oni kažu ne, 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 to nije tako, ti to grešiš, ti to ne razumeš, ti si seljačina, što možda i prihvatam, mislim, to i prihvatam kao argument, ok, možda ja jesam paorčina i nema veze, ali sa druge strane, kako njihova politička filozofija, ideologija, doktrina, shvatanje sveta pomaže da oni ikada pobede u jednoj zajednici? I da osvoje zapravo prihvatanje od one biomase koja će kojem će biti upravljeno tom politikom. Jer kada vi sad stanete i vi kažete nekome koji je otišao da se bori u rat da bi branio u stvari srpske zemlje, da bi branio taj narod, da bi zaštitio ove ljude, i vi njemu kažete vi ste u stvari genocidni ubica, a on je tamo izgubio ruku na Kosovu jer su mu šiptarski teroristi otkinuli istu, kako on može to da prihvati? Kako će njegova deca to ikada da prihvati? Kako će oni da stanu i da imaju obraze i da kažu da, to jeste tako? Ili ćete sada nekoga koji je proteran iz neke krajine ili tako nečega, da vi njemu kažete ne, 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 ti si zaslužio zato što u tebi spava jedan srpski agresor, ti si zaslužio da budeš proteran odavde i dođeš da živiš, nemam pojma, neko Ratkovo ili Beograd ili Novi Sad ili šta god. Da li je normalno da on to prihvati? Da li je normalno da vi nekome tako udarate krst na čelo? Da li je normalno da vi nemate odgovor ni na jedno političko pitanje, ni na jedno ekonomsko pitanje, ni na jedno drugo pitanje, nego vi ćete se sada da dođete u neku provinciju i da objašnjavate ljudima, ej, slušajte, vi samo niste dovoljno demokratski, pa kada budete bili, eto, i za vas će biti sve bolje, imat ćete više para, i onda vi dođete i pitate ga, ali kako će to uticati na organizovanje moje privrede i kako ćete vi učiniti da, recimo, ne važi pravilo tri zaposlena na jednu stolicu u opštini i da se silne pare ne troše da se izdržavaju koje kakve sinovi, ljubavnice, kumovi, rodbine i tako dalje, nego da neko uzme i te pare stvarno uloži sutra u fabriku vode, da kupi neku mehanizaciju, da pokrene neku poljoprivrednu zajednicu, gazdinstvo, šta god. I on vam kaže, ali on nema na to šta u stvari da vam kaže, jer on o tim pitanjima nikada nije ni razmišljao. Najveća moć bilo koga, dakle, bili to Amerikanci, Englezi, Nemci, drevni Kinezi, Marsovci, bilo ko, jeste zapravo moć kulturne indoktrinacije. To je sila kakve nema. Jer kada vi pogledate okupaciju, na primjer, Turske, ili kada gledate okupaciju nacista ili tako dalje, vi vidite da su to ljudi koji na silu Boga žele da preume ovaj narod. Turci žele da ga poturče, žele da mi budemo prevedeni u islam, žele da počnemo da razmišljamo kao oni, da odbacimo naše običaje, da se odreknemo svega što nas čini Srbima, to izaziva otpor. On ne može da dođe odmah, pobjeda nad njima, njihovo teranje odavde, ne može da se desi odmah zato što se istorijsko-politička situacija nije tako obistinila i namestila u ovom momentu. Ali taj otpor se kuvao godinama, postojali su različite gerilske akcije i tako dalje, ustanci, ne znam ti nija šta, koji su vremenom doveli do toga da mi Turke oteramo odavde. Dolaze neki nacisti. Nacisti osvajaju Srbiju bez problema, osvajaju ove prostore, ubijaju, tlače, oni Turče na neki svoj drugi način. I onda sasvim opravdano, kada dođe taj trenutak, komunisti dolaze, igrom istorije, sudbine, neko će reći nameštenjem jeli crnog plemstva, to bi rekao ovaj Milan Vidojević, i tako dalje, to je sve bila jedna nameštaljka, drugi svjetski rat. Komunisti dolaze i kreće da streljaju po Beogradu sasvim opravdano, jer vi kada gledate njih, njihova situacija je bila takva. Postoji deo naroda, kao što postoji danas deo naroda, koji podržava naše osvajače koji su nas bombardovali, razbili, osvojili, učinili nam sve ovo što su nam učinili, i imate ljude koji sede u Beogradu, piju s njima kafu, kao što danas ljudi sede i piju sa kojekakvim američkim ambasadorima kafu i drugim ambasadorima dok narod gladuje, umire, nema šta da jede, nema gde da se leči, to se sve smatra opravdanim. I onda oni dolaze u taj Beograd zajedno sa tim Rusima i šta će da rade? Šta će svima da im oproste? Da kažu super, pravo ste uradili stvar, neka ste vi uživali, neka je vama bilo lepo, neka ste vi gledali kako ovde streljaju Srbe dok ste vi se zajebavali i sada to je opravdo. Pa naravno da nije, ali upravo u tome jeste stvar.
Mi danas vodimo čitave polemike uglavnom na Facebooku, da li je Nedić srpska majka, je Ljotić najveći srpski um na svetu i tako dalje. Da li je Draža, kako se zove, sarađivo sa Amerikancima i ovim i onim zato što je morao ili zato što je hteo ili zato što je to dobro. A samo ono što ne vidimo jeste taj moment da, kako god mi tu priču da okrenemo, postoji nešto što se večno ponavlja u srpskoj istoriji, a to je da je uvek neko tu da prigrabi okupatora, da dođe, da ga izljubi u ruke, da klekne pred njega kao pravi mali rob i da kaže ovo je opravdano, ovo je super, ovako treba da bude. Ono što ne vidimo jeste da su najveći naši heroji istorijski upravo oni kojih se najviše odričemo zato što su se oni izborili za one večne ideale koji su nama najbitniji. To su ljudi koji nisu popušili indoktrinaciju. Jer vi kada stavite tako priču i kada postavite sve tako i kada krenete da razmišljate na taj način, vama je zapravo sve opravdano. Vi danas ne možete da pričate sa drugosrbijancima, na primjer, ni sa tim prvosrbijancima, zato što kada pričate sa patriotama, oni u gubitku koji se desio 2000-te vide tešku sudbinu, gorku, metafiziku, pa će se jednom nešto obrnuti, pa ćemo da poletimo, pa ćemo da skočimo, pa će Bog sam da se spusti, da povede naš pravedni mač, naše sečivo nad glavi ovih nevernika i tako dalje. Dok sa druge strane imate ovaj deo društva koji smatra da je to opravdano, koji smatra da je tako trebalo i koji vama piše, to je super, to je dobro, to je divno, to je krasno, tako treba, trebali su da rade ovo, trebali su da nas pobiju još više i da ostaje samo Beograd s ovim novim, kako se zove, nacistoljupcima, jeli drugosrbijancima. I kada vi imate jednu takvu društvenu atmosferu, kada je vaše društvo oblikovano na takav način, kako ćete vi zapravo da se borite za bilo kakvu suverenu politiku? U kom trenutku ćete vi sad ustaniti i kažete pa čekaj, možda nije normalno da nama sada Amerikanac određuje šta mi sve treba da prodamo u našoj zemlji, možda nije normalno da on ima vojnu bazu na našoj teritoriji, možda nije normalno da on naše zemlje napravio koloniju, možda nije normalno to da, kako se zove, naš premijer kada se sa njima zakači Zoran Đinđić, o kome nemam pozitivno mišljenje, ali svejedno oni su ga ubili, nije ga ubio nikakav Legija naravno. I da li je to sve normalno i da li je to sve opravdano? Ako kažete da jeste, onda ovaj kanal, mislim ovaj, ja se izvinjam, možda ne kanal, ali ovaj video nije za vas. Ako nije, onda kako se zove, možemo nastavimo dalje priču gdje bi podelio sa vama jednu sliku evo koju upravo posmatram u svojoj garaži. Naime, upravo gledam pavuka kako sprema i kako zavija mušicu u mrežu. To je jedan dugotrajan proces posmatran iz naših očiju, ne znam kako vrijeme protiče za pavuka, ali iz naših očiju to je jedan dugotrajan proces, ali on je dugo pleo tu mrežu i tek kada se taj neko koji on hteo da dođe u nju, komu je potreban da se njime prehrani, tek kada je on stigao tu, on ga polako obrazuje, svija, pretvara u to da može kasnije da ga pojede. Taj proces je možda dugotrajan, taj proces je možda naporan, ali pauk ima to u sebi, on može da čeka. On je postavio različite stvari koje će mu pomoći da to ostvari tokom vremena i kada je taj moment došao, on će uzeti šta je njegov, ono što je osvojio, ono što je oteo i ono što mu treba da bi on preživeo. Na sličan način radi indoktrinacija. Vi ste imali ovdje jednu silnu propagandu od 90-ih godina pa do sada, gdje vi odjednom imate kao sada neke tu žene u crnom, imate ove demokrate, imate neke otpore, imate ovo, imate ono. Vas neko konstantno bombarduje da se vi borite protiv diktature na taj način što ćete ostvariti to pravo da glasate. To je jedna takva iluzija o kojoj ja nemam reći zato što upravo ti maloumnici koji misle da treba da imaju prava glasa jesu ti ljudi koji ne treba da imaju prava glasa. Jer zašto bi sada neki tamo Svilenko i Rozikušuljaš iz Beograda, čiji je politički stav duboko povezan sa njegovom nesposobnošću da živi ovaj život i koji u stvari želi da život pređe u tu žensku stranu bića, gdje će postojati neka nasilna jednakost zato što on nije sposoban da se izbori za sebe, kako će onda razmišlja uopšte o prvorazrednim stvarima koje su stvari muškosti, a to je osvajanje moći i to je borba za moć. On to ne može da pojmi zato što je on kao takav genetski napravljen da bude slab.
on to ne može da shvati. Jer se to kosi sa njegovom prirodom uopšte. Uz to imate tu priču o tome kako treba pacifikovati Srbe, kako nama treba da se mi nekako obrazujemo, da se picanimo, da budemo ovakvi, onakvi i tako dalje. I vremenom te teme postaju dominantne teme u društvu. One postaju dominantne teme u diskursu. Vi kada gledate stara izlaganja Čedomira Jovanovića, pre nego što je Đinđić umro, to je on će ovo, on će promeniti, on će ovo, on će ono. Kako je počeo da gubi moć, njegova priča koja se do dan danas nije promenila, to je čovjek koji je svoju političku karijeru izgradio na Đinđićevom blešu, tako što ga je kao u Troji, kako se zove, kao Ahile i Hektora, što je provozao nekolicinu krugova oko Troje mrtvoga, tako i on zakačio na jednu dvokolicu politike Đinđićev leš i voza ga do dana današnjeg, čija se čitava priča svodi na to kako smo mi imali jedan moment do smrti Zorana Đinđića gde smo mogli nešto da uradimo, ali eto, kao mi smo takvi ljudi pa se to nije moglo promeniti, naša sudbina je takva i tako dalje. Imate sa druge strane gomilo nekih političara koji danas pokušavaju da operu svoje karijere, koji su svi bili u Demokratskoj stranci, koji su nas isto tako ubeđivali da je demokratija najbolja od svih svetova, da je to sve divno, da je to sve krasno. Dok su neumorno krali, otimali, gradili svoje imperije, gradili svoje bogatstva. I sada vi stanete i kažete sebi, dobro, meni je sve ovo jasno. Meni je jasno da je Demokratska stranka uradila ovo, jasno mi je da nešto slično radi Vučić danas, jasno mi je da se ovo dešava, jasno mi je da se ono dešava. Jasno mi je da je u političaru greška delimično. Ali gde je greška u narodu? Zašto ljudi izlaze i još uvek glasaju za ove principe i sve ovo? I zašto i dalje veruju u tu laž? To je pitanje od milion dolara i to, nažalost, ima veze sa onim što se zove indoktrinacija kulturnog tipa. Zato što, vratimo se na početnu tezu ove emisije, zato što čitava stvar jeste u tome što je njima mozak ispran, da se poslužimo tom terminologijom, u to da oni veruju da oni zaista jesu zapadnjaci. Vi danas kada stanete da pričate sa ljudima koji su kao završili neke fakultete, koji su kao obrazovani, koji kao nešto razumeju, u 90% slučajeva vi vidite da imate posao sa kompletnim šupljogavcima, sa kompletnim idiotima političke prirode i sa totalno ljudima koji žive van tokova i koji apsolutno ne razumeju gde se oni nalaze. Jer vi sada stanete i vi razgovarate sa eto nekim koji je završio neka prava ili još gore filozofiju i vi njemu kažete ne, demokratija nije dobra, ne možemo mi da biramo. Proizvod demokratije jeste Vučićeva pobjeda iz tog razloga zato što je uz malo, tužno malo podmićivanje naroda on došao tu gde jeste. On je zapravo shvatio da nikakvi veliki politički govori ne mogu da pomognu koliko može da pomogne jedna crvena i jedan karton ulja i ne znam čega, makarona i paštete i da će zapravo onaj političar, onaj penzioner koga ništa od toga više ne zanima, a treba mu da jede i treba mu i ta mala naknada da bi mogao da kupi lekove ili da bi osjećao neku sigurnost, zapravo sutra prvi otići na glasačku kutiju, zaokružiti Aca Srbin Napred za Srbiju i ubaciti to u ono sanduče sudbine i reći to je to, on je svoju dužnost izgubio. Sa druge strane, onaj student, on stoji i on pokušava da učita one vrednosti o kojima čita na internetu i gleda na YouTube-u u svoje političko okruženje gde on sada pokušava da se ubaci u neke priče, neko libertarijanstvo, liberalizam, on je ovakav, on je onakav, on ima čitav taj neki ideološki konstrukt iza sebe koji ga gura i onda on kaže pa da, evo ja ovako vidim svet, meni je najbliži lupam sada Borko Stefanović i on ode tamo zaokruži Borka Stefanovića, njegov drug koji je podjednako veliki slepac i promašaj kao i on kaže ne, ja stojim na nekim levim idejama i tako dalje, ja sam levičar, ja sam marksista i on ode i zaokruži neki ne davimo Beograd i oni kada pogledaju Vučić izađe sa svim svojim prevarama na 22%, ne davimo Beograd dobije 2%, Demokratska stranka dobije 2% i oni kažu ne, ovaj narod je previše neobrazovan da bi on shvatio koja je bitnost, ne znam, ove i ove ideologije, obrazovanja i sada ga njega treba prosvetliti. To je zapravo čitav mehanizam prevare i to je ono zašto je Vučić toliko uspešan političar i zašto je on ovim okolnostima toliko moćan i toliko nepobediv za sve njih.
Vučić se isto tako ne bavi političkim pitanjima. Da me neko ne razume pogrešno. Ali ono što Vučić dobro radi jeste marketing. Vučić je razumeo kako kuca srce prosječnog birača. On je razumeo da malo obrazovaniji ljudi, koji žive po nekim Beogradima, Novom Sadu i tako dalje, njih nužno pritiska potreba da imaju nekakav konstrukt, ne mogu reći metafizika, jer kada vam neko na silu Boga ulije i opere mozak koje kakvim frazama i skripticama i tako dalje, to nije nikakva metafizika, to je konstrukt u najboljem slučaju. I on je razumeo, dobro je razumeo, da ti ljudi nikada neće glasiti za njega. Njima je potrebno mnogo više. Njima, priča koju njima morate da ispričate je mnogo složenija. Jer kada vi ispred sebe uzmete jednog studenta, on je već dovoljno, kako se zove, indoktriniran, on je već na fakultetu čuo te priče, njegovi profesori, on kada krene da lista, kako se zove, zbornike radova svojih profesora, kada gleda na čemu su diplomirali, kada gleda čime su oni bavili, on može da vidi do 90. godine, oni su svi bili marksisti. Brat, brat, ovi stariji profesori su svi napisali do 100 radova o Karlu Marksu i Hegelu, uglavnom sa tezom na Karlu Marksu i kako to odgovara socijalizmu i tako dalje. I oni su bili deca svog vremena, onda su naprasno postali veliki demokrati, postali su veliki borci za ljudska prava, počeli su da se bave koje kakvim ciganima, manjinama, čudima, počeli su da pišu o tome, o medijima, ovom, onom. I sada vi gledate čime se ti ljudi bave i vi zapravo, ako niste i vi sami ideološki doktrinirani, to jeste ako ste dezideologizovani, vi sadate i pogledate i kažete, pa zar nisu ovo zapravo sve one dominantne teme koje Zapad plasira? I nije li možda negde i kvaka u tome da biste vi sedeli da radite na tom fakultetu uopšte, da vi morate sada da budete deo tog kola? I vi morate da uđete u njega, jer kako ćete vi da radite u jednoj ustanovi koja je de facto, kako se zove, napravljena da širi te ideje, ako i sami nećete biti deo toga, na osnovu čega ćete da primate platu. Pritom pogledate nivo tog istraživačkog rada, jer kako se zove, nije Srpska akademija, ne znam, neka tajna laboratorija i biblioteka, nego se sve to kruži nekim PDF-ovima i sve što može nabaviti. I vi sad stanete i vi možete tu da podelite, da odmah vidite ko je kome ljubavnica, ko je kome sin, ko je jednostavno uzeo knjigu nekog starijeg profesora, onako malo je prepisao, malo je preradio, predao to tom istom profesoru i on je to aminovo i taj neko je postao asistent ili vanredni profesor ili tako nešto. Sa druge strane, imate ove zaluđenike koji kao sede i bave se nekim idejama, ne znam čime, uglavnom komentarišu dela stara 1000-2 godina, kod nekog boli dupe za to i kod je to više bitno u ovom trenutku. U ovom momentu kada se ceo svet menja, kada istorijski gledamo promjenu paradigme, kada smo svjesni da svet više nikada neće biti isti, mi se interesujemo šta je Aristotelov pojam vremena ili ne znam ti nija čega, kao da to nešto znači u poređenju s ovim živim svetom koji se pred nama dešava. Ali ono što je interesantno kada pročešljate sve te radove, nema ni jedan rad da govori, na primjer, o temama kao što su suverenizam, antiimperijalizam, nema ni jedan rad koji će u sebi obuhvatiti to šta radi Zapad, šta se sa Zapadom dešava, šta se s ovim dešava, da li oni to nama namjerno rade, da li je to normalno, da li je normalno da neko ko ima puno više novca od mene, ko je mnogo duže o tim pričama od mene, dolazi vamo i on mene uči kao da smo mi u crkvi nekoj, preumljuje me da ja počinjem da razmišljam kako on razmišlja. I sada meni neko priča o feminizmu, ja treba da odem da pričam o feminizmu na akademiji ženama koje su doslovno u zamenu za seksualne usluge dobile radno mesto. I onda se organizuje nekakav, na primjer, mi tu pokret u Srbiji i sada vi treba da odete da objasnite svojim koleginicama sa kojima pijete kafu, za koje znate šta su radile da bi radile tu da rade, kojima možete da javno pogledate o čemu su pisale, kada vi shvatite da je u stvari to što su one radile u suštini samo prepravljanje nekih drugih knjiga profesora kod kojih su one doktorirale. I vi sada stojite i gledate to i vi njima treba da objasnite kako one treba da se bore protiv seksualnog zlostavljanja na radnom mjestu. Jel to šizofrenija ili šta je?
Kako ćete vi to njima da objasnite? Na koju foru? One će reći da, tako je. Treba se boriti toga, to je način na koji su one dobile posao. Samo što su one to dobrovoljno prihvatile. I vi onda sedite i vi se onda borite protiv nasilja nad ženama i borite se protiv iskorišćavanja i seksualne eksploatacije žena, a zapravo žena koja sedi u istoj kancelariji sa vama dok vi pijete kafu je pristala to da radi. I vi sada naravno da nju ne biste dirali, da ne biste se zapravo nečim bavili u životu i rekli, ej slušajte, ovo je ovaj profesor uradio, on je ovdje šef već 20 godina, on je kriv za to. Vi kažete, ne, kriv je onaj tamo, on pije rakiju, on je loš, on sluša cecu, on bije žene, treba ga odrebiti, treba mu uzeti pare, treba mu uzeti kuću, treba mu uzeti decu, treba ga staviti u zatvor, tako je, treba zgaziti prosječnog Srbina. I onda kada izađete sa tom pričom među te obične Srbe i priđate im o tome, naravno da će oni da se uvrede zato što neki prosječan Srbin koji živi u provinciji i neka prosječna žena koja živi u provinciji, njoj je cilj da se uda. To može zvučati, ja razumem, izogino, ali ona gleda, ona živi u toj provinciji. Možda ona neće ići u najbliži grad koji se nalazi oko nje i možda je ona naučena na drugačiji način i nije imala ceo taj aparat indoktrinacije da joj pere mozak 5-7 godina i sad onda stane i kaže, ok, našla sam neki posao, zaposlila sam se, sada bih da rodim decu, sada bih da radim baštu, sada bih da idem vamo, sada bih da idem tamo, hoću nekad da idem na letovanje, hoću da imam muža, hoću da imam porodicu, to nije nikakav tradicionalizam ili ne znam šta, da će ona sada da namakne maramu oko glave i da, nemam pojma, ide 5 metara iza muža da ne bi domaćina niko dirao i tako dalje, nego je to prirodan sled stvari zato što ti ljudi imaju mnogo prostije potrebe jer te potrebe nisu uvezene od strane aparata indoktrinacije. Njima niko nije morao da objašnjava da je njima potreban feminizam i ne znam šta, zato što njihov feminizam je toliko moćan da ne dopire do te žene. Jer oni njoj u kontekstu u kome se ona nalazi, u kome se ona kreće, to ne mogu da objasne. Jer vi sad njoj treba da objasnite, treba da prijavi svog muža, brata, druga, a ona je ceo život provela u jednom krugu ljudi. Koji su zapravo neki njeni drugari koji su se isto tako poženili sa nekim njenim drugaricama, nekom njenom rodbinom, ima muža, želi da mu rodi decu, rodit će mu dvoje, troje dece. I to je to. Vi sada treba da objasnite tom prosječnom Srbinu koji ujutro ide u neku fabriku, neku njivu, neku ne znam šta, da on mora, kako se zove, da bude demokratski orijentisan. A šta će mu? Šta će on da radi sa svojom demokratijom? Šta će tačno? On će da izađe ovde kod džonte u kafanu i da priča, ne znam, komši i ljubi i čika Igoru i tako dalje, kako njima treba demokratija dok se oni vošte od alkohola ujutru od 7 pa do ne znam 3 posle podne i tako dalje, ili šta, šta će njima demokratija, šta će s njom da rade? To vam je glavna bolest, zato i postoji toliko nerazumevanja između grada i sela, jer grad je mjesto velike indoktrinacije, grad je mjesto najveće obmane zato što ste vi dobili da u istom gradu mogu da postoje i NV organizacije i te feministkinje i ovi kvazi komunisti i liberali i ne znam šta i ovi kvazi patrioti, možda postoje onaj narod koji živi po onim uđuricama i favelama i to mi je najstrašnije kada vidim u Beogradu da stoje dve vile, dve dvospratnice i jedna onako kuća koja se ruši, da vi imate u onim glavnim ulicama u centru, one prolaze, one pasaže u kojima ljudi žive u onim bednim kućama, onako vidite da je tu čisto siromaštvo. To je isto tako i u Novom Sadu, samo mnogo manje, jer je Novi Sad mnogo manji od Beograda, zvučaće malo glupo, ali tako je. I kada je sve to tako napravljeno, kada je sve to tako postavljeno, kako vi možete da se borite i za kakvu politiku u Srbiji? Meni neko ovdje da dođe da mi objašnjava kako se zove o demokratiji, o ne znam čemu, on je sa mnom razgovor završio, zato što ja kada izađem, ja znam da to ovdje ne postoji, da su ti koncepti ovdje nemogući. I koliko god mentalitet nekog južnjaka ili nekog ko živi u istočnoj ili zapadnoj Srbiji ili u severnoj Srbiji, gdje god, bio drugačiji i dijalekt i ne znam šta, i on to osjeća. Onaj koji živi u okolini Niša, on to osjeća, kao što ja to osjećam. Onaj koji živi u okolini nekog Smedereva, on to osjeća. Zato što razume da ga vinklaju na pogrešan način. Zato što mu priča jedan jezik koji on ne može da razume.
Dok onaj koji sedi u gradu, on sad sedi i sad on razmišlja, njemu je potrebno, kako se zove, i to je najporaznije od svega, njemu je potreban takav loš stav prema Srbima, isključivo da bi napravio neku razliku u odnosu na ono što je većinsko stanovništvo. Jer vi sada, kada pogledate te ljude, zašto oni imaju toliko antisrpskih stavova? Zašto je to toliko bitno? Zašto je antisrpstvo toliko bitan element druge Srbije? Zašto je to ona grana koja nosi čitavu priču? Odgovor je mnogo prostiji, ne hvata nikakvu silnu metafiziku kako sad možete da očekivati, a stvar je u tome da zapravo njima je to antisrpstvo potrebno zato što oni doslovno nemaju ništa drugo. Jer vi kada te ljude pitate o čemu oni misle, kako demokratija treba da se uspostavi, na kom osnovu će, kada se jednom uspostavi pravo demokratsko društvo, biti određeni odnosi proizvodnje, imovine i tako dalje, oni o tome nikada nisu mislili. Jer u njihovom posmatranju te stvari ne znače ništa zato što se oni suštinski ne bave politikom. Drugosrbijanac je u svojoj dubokoj suštini antipolitičan. Jer sve što njemu treba jeste da on na što više načina napravi, kako se zove, otklon na osnovu socioekonomskog i na kraju krajeva geografskog položaja koji drži u odnosu na provinciju. On je ono što bi Milan Milenković rekao Skorojević iz prostog razloga zato što je on odrastao u centru zbivanja. On tu, kako se zove, je imao bolje poslovne prilike, bolje prilike da se obrazuje, nije imao većinske troškove kao što ima neko ko dolazi iz provincije u Beograd ili Novi Sad. Živi tu, upoznat je sa urbanim načinom života, ali on, sem tog urbanog načina života, nema ništa. I on nikada zapravo nije stao da razmišlja o ovim pitanjima zato što on u politici ne zna ništa. On je samo pogledao šta je to drugačije od njega, pogledao je taj šta je borbeni, šta je taj životni element i kada je jednom ubačena ta indoktrinacija da je najbitnija karijera, provod, da on treba da putuje, da treba da se izdiže iznad svega, da su deca dosadna, da je porodica loša, da treba biti što liberalniji, pogotovo u seksualnom i tom potrošačkom smislu, on kada pogleda ko je prirodni antipod toga, pa to je upravo onaj provincijalac koji je oduzet od svog tog sadržaja i koji zapravo praktikuje sve te stvari jer mu je ovaj sadržaj nepoznat jer on tu indoktrinaciju nikada nije prošao. Samim tim, taj provincijalac je sa druge strane ostavljen u kandže nekom Vučiću jer koliko god on bio i danas pretvoren u nekog potrošača i sve, on nikada neće moći da dođe na taj stupanj potrošnje zato što upravo ovo što je presudno za to da li ćete vi biti dobar drugosrbijanac i demokrata nije uopšte to da li ste vi obrazovani ili ne i da li vi imate neki racionalitet kakav treba da imate ili ne, nego upravo vaš geografski položaj, da li ste vi rođeni u gradskoj sredini ili ne. Jer vi kada pričate sa decom iz gradske sredine i kada pričate o njihovim problemima, njihov doživljaj i njihov odgovor na sve je tipično američki. Oni vam odgovaraju američkim primjerima. Oni kažu, ne znam, neko je nekom upao u kuću, oni vam kažu treba da bude, sad lupiću drugi ili treći američki amandman, da vi sada imate pištolj da nosite bilo kada i da možete upucati bilo koga. Zašto je primjer u Americi? Vi kada pričate sa njima, oni kažu ja sam libertarijanac. Zašto si libertarijanac? Koja je poenta toga? Ti ne živiš u Americi, ti ne živiš u onom miljeu gde to postoji. Tvoj kulturni milje ne trpi to jer ti ni na koji način ne pripadaš tom shvatanju sveta. Zašto je to važno? Zašto je demokratija i dalje toliko važna? Zato što smo mi danas gomila jedna pokondiranih tikvi. Upravo to i jeste osnova cele priče i upravo u tome i jeste bit priče zašto problem nije u samom Vučiću, pa sad kao ako mi konačno njega pobedimo, zlog čarobnjaka Vučka, Acu Srbina, i on se pred nama istopi ili ne znam, doživi neko preumljenje Svetog Augustina i kaže oče, grešio sam, u tvojim rukama sam tako lak, a bez tebe bejah tako težak ili tako nešto, kako je to Sveti Augustin napisao, da će se sve popraviti, neće. Zato što suštinski problem
koliko god ovo zvučilo kontroverzno, nije u Vučiću. Vučić će doći i proći. I Boris Tadić je ovdje vladao i Koštunica i ne znam ti nijako već nije. Vučić će proći, niko nije napravio. Možda je Vučić neki zli kiborg ili ga održava crna magija iz vlaških predela i tako dalje. To ne znam, toliko stvarno nisam gledao Balkan Info. Ali meni se čini da i on ima biološki sat kao što ima i Šešelj i Dačić i svi ti ljudi. I da će nužno doći do te promjene, da će jednog dana on i mnogo ranije od toga kada izađe onaj mali čiča iz američke ambasade i kaže mu sine, ti ćeš sada da prošetaš, ti si svoje završio, on će morati da ode. To će biti velika pompa, on će reći evo ja sam ovo, ja sam ono, ja sam se borio, sada prepuštam štafetu nekom drugom i tako dalje, ali nisam ja stvarno izgubio koliko je on pobedio ili tako nešto u njegovom maniru će reći. Ali narod će ostati ista gomila govana zato što je on kroz ovih 20 godina popušio američku indoktrinaciju do samih krajnjih granica. U promilima postoji danas ljudi koji shvataju da je to pogrešno i svaka im čast, ja im skidam kapu, to su super ljudi, ali vi ne možete da se borite za suverenitet kada vam je tuđi, kada su vam tuđi okovi, kada vam je tuđe to da budete tuđe roblje slatko. Vi slobodan čovjek da budete ne možete, a kamoli slobodna zajednica. Hvala vam na vašem vremenu, hvala vam što ste gledali ovu emisiju. Moje ime je Stefan Zlatković. Mi se vidimo i sljedeće nedelje. Doviđenja, prijatno.